sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Dve osobe su smrtno stradale u požaru koji je u nedelju uveče izbio u domu za stare u Dugom Ratu, saopštila je splitska policija. Kako javlja HINA, požar je izbio u 19 časova i 20 minuta, a kako se nezvanično saznaje, na terenu je hitna pomoć jer ima dosta povređenih, ali se još pouzdano ne zna koliko ih je. Policijski uviđaj je u toku. Slobodna Dalmacija je pre dve godine objavila nekoliko članaka o nekadašnjem obiteljskom domu za starije i nemoćne osobe Lazar, koji je poslovao na istoj adresi kao i dom u kome je nastao požar. 2018. godine vlasnici tadašnjeg doma Lazar MMS porukom javili su da zbog zatvaranja doma za manje od tri dana dođu po svoje najmilije.